I pozdrav svima, dobrodošli na novi video, novi gameplay i danas igramo Hearts of Iron 4 Millennium Dawn Modern Day mod kao Srbija, jej. Okej. Da, bio sam se ojačao malo što sam rekao. Eto. Ovo sam sve researchovao, jej. Postajemo sila polako, moći ćemo da idemo na Makedoniju. I to će biti super. Okej, ovo. Da ide na jedan politički fokus koji će mi dati još malo, nacionalni fokus tačnije, koji će mi dati još malo ubrzanje za nacionalnost, ali i kasnimo, tako da mislim da ćemo postati nacionalna država i pre toga, ali nema. Okej. Treniramo diviziju polako, ali sigurno. Okej. Ti dođi ovdje. Okej. Da, manpower nam je malo loši, ali nije baš toliko, imamo 90k, ali možda bismo trebali da se polako pripremam da ga promenim. Okej. To. Okej, da proglasimo Justice Warval na Makedoniju. I da sačekamo 230 dana. Jej. Da, trebalo bismo uskoro da idemo na, tačnije da se priključimo Rusiji i njenom savezu. Okej, to je Indija. China. Amerika. Okej. Bio sam razmišljao, tipa morat ćemo ići na Tunis, pošto je sve NATO oko nas. Okej, da pripremamo mornaricu za invaziju. Okej, da, na Libiju ćemo ići odmah posle Tunisa. Okej, da vidimo koliko mi tu imamo civilnih fabrika. 4, dobro. Potrošio sam sve na trade, a i dalje mi fale resursi. Okej, ovo da researchujemo za lakšu invaziju. To je to. Okej. Da stavim možda high Texas.
Low-tech ili high-tech? Može to odložiti, ok. Granice. Immigration politike. Ok, imamo civil and economy, što nam daje minus 70 construction speeda. Čim postanemo nacija, morat ćemo da zamenimo to. Tipa, partial mobilize, to je dosta bolje. Da, ovaj civilna ekonomija je stvarno bullshit. Researchat ćemo nove puškice, ali bit će loše, jel? Će nam trebati više resursa. A mi smo shit sa resursima, nema veze, uspjet ćemo mi ne. Okej. Okej. Polako napred je Justify War Goal. Okej, da researchujemo polako tankove. Okej. Šta bismo mogli? Okej. Okej, ja ću sad malo da skratim po običaju dok nam prođe ovaj Justify War Goal za Makedoniju. Okej, evo nas ponovo. Researchao smo ovaj tank i sad ćemo ovo. Nabuđimo malo naša oklopna vozila. Okej. A možemo nešto za industriju? O, možemo, super. Okej. Da, stavio sam ovo, consumer goods factor -5, research time +10 i light ili regular monthly population +10, consumer goods factor +3, ok.
I postali smo nacija, Srbija nacija, Ujedinjeni Srbi. Jeja. A sada da proglasimo rat Makedoniji. Ok, samo da im osvojimo kapital i kapitulirat će.